I velik post svima ljudi, dobrošli u novi klip na mom kanalu i danas ćemo da igramo igricu koja se zove Boom Beach. Da ljudi, da ja sam pokažem kako se igrice izgleda. Evo ova po tri, ja ću ljudi imam samo tri igrice. Pošto ipak ne trebam više zato što ove ne igram više tako baš puno igrica. Možda ću stvar instalirati po speed ovaj no limits. Tako da, šta znam. Inače ljudi, ovo, evo, znači moj headquarter, što vam je ko? U Clash of Clans onaj Town Hall, ali znate šta je Town Hall. I da ljudi, challenger 1 sam u Clash Aldous, čisto da zna, level 10 sam. Dobro, i imam sad i account, tu sam još malo parina 10, znate svi. I da ljudi, da ovo je okej sa mojoj igrici, nisam uopšte loš. U Free Fire sam level 14 ili 15, ne znam, stvarno imam uglavnom baš puno killova. Da. I god, moj radar je level 2. Neću, brat. Kad se završi ovo bre, ovo za čanco, prije, bukvalno vam služi da što više stanu vojnika. Ovo vam je heavy. On je heavy, da je, sam zove heavy. Da, sve je heavy, a ovo su oni, kako se mi bi zove, soldiers, ja mislim, soldiers, ne, riflemen, šta ja se zezam. Ok, imamo tu support armory, ja ću uzeti armory, ja mogu uzeti armory. Ja bu ovdje. Ne može. Bate, gdje možeš mi staviti. Onda bi, ovo mi smijete. Mogu skont. Mogu sam da insanim nešto, brate. Gdje mi shop. Support. Znači, nismo mislim dvije bitke. Jo, možda manje, ali pa nije. Idemo sad, da ne brinu na to. Šta je meni? Idemo ovo. Mi mislimo scout. Da pregledamo, vidimo kakva je ta baza. Vidimo. I šta bi bilo pro, brate? Iskreno. Ajde, tako. Čekaj, ne, nisam vidio koji su leveli, ne bre. Aj, koji ćemo prvo? Ja bi iskreno napao ovaj. Ma ne. Ne, ok. Opa. I opa. Ne, majmun je jedan. Ne, ovaj dep. Ne. Oh my god. Nisam se ozirom, ne. Mrš! Šta radim se? I to je to, da. Tako je, bre, ovo smo ih uništili. Ok. I need the statue hold great power, the black guard wants them all. Dobro. Uzeli taj tip, 3 minuta, to je 4. Super. Inače, pozdrav za Gagi Fightera, bit će vam link moj Instagram i bit će vam link Gagi Fightera. Pozdrav za njega. Find new opponent. Hoćemo naći ovoga bre protivnika, ali ćemo igrati protiv ovoga. Imamo sam kako voli. Bila bu, jedan. Ha, da imamo šta još imao sam samo to. Čeka, jedan, dva, tri bre. Pa možda bi stvarno mogu ljudi. Da, mislim da ćemo igrati. I onda završamo klip. U stvari neću, u stvari završi klip. Čekaj, ja ću ipak ovdje završi ovo, uništim. I sam uništi to, brate. Idemo sad. Idemo sad.
Idemo. Hajde, hajde, hajde. Ne! A kako stigu, brate? Ja ne mogu vjerovat. A ne, uništit će. Ja ne. Nemoj, nemoj više. Please, ajde, ajde, ajde. Ne, umro je heavy, ne. To. Ovo sam da je nešto, to se ne štini. Ovo je daj da ga uništimo. Da, što zvrdi miš ovaj bud. Ajde. I... ok. Bam bre. Ovo je svano ekstra igra, znači desetka, brat. Super. Ja mislim da ću podiđi koliko bre traje klip sad. Ajde, još jednačemo. Samo sve pusto. Force. A ne, nije. A nije da čekam, brate, nije da čekam. Nije da čekam. A što ima vezi, ja, hajde, 15 gemoj. Scout. Imao sam kako ima, brate, ovaj. Ima kakva baza. Ne, ipak će mi naći. Pursuit. Kako bi ovaj. Pošto će neka glava, no, stvarno, brate, ovom stvarno da. Ajmo sam. Ima neki drugi za to. Šta da sad mogu uništit? Znači šta vam sad ne treba? Mislim ipak da treba ovo. To, nema šta ko je. Ne znam, to biti ipak 3 crown. Ajde. Brate, mamu mi ja. Ajde, bre, više. Ajde, 2 minuta, 50 sekundi. Dobre! Tako je, pobjeda. Znači, vam, znači super. I sad ćemo zbrojiti koliko gledamo. Super, svojno super. Ovdje je jedan porsima. O, brate, tako je. Tako je, brate. I to je to ono što se tiče klipa, ja sam da svi živio, ako je sve obavezno ostavite like, share, komentar i subscribe, a mi se vidimo sljedeći klip, a do tada veliki pozdrav!